E sad. Ovo. Kako ćemo sad s upaljačem, jesi naučio da upališ vatru? Čekaj. To ide na ovo crveno. Tako je. Samo što će bude malo problem. Čekaj. Ups, ili ne? Čekaj, a da, čekaj. I sad tako uzmem i stavim. Tako je, ali moraš od gore da ga klikneš. Od Prvo crveno? na ovo, pa na crveno završi prst. Nisi dalje naučio. Vidi. Nisam. Čekaj. Pusti. Vidiš? Mora na ovaj prst, jel tako? Ups, na ovaj Na desni. palac. Na bilo koji, jel tako? Ne prvo s levu ruku. Ajde. Ne lakše. A moraš prvo ovog od gore. Staviš prst od gore. Ovako tu? Da. I sad? I sad na dole. Kao da okrećeš točak. Ja ću. To je to? To je to.